putem kad treba doći. Kako Valentina nije se zeznula pa dala pre 18. Jo, pustite me pogubljenja u realit. Možeš se pogubiti u emociji, da li osjećam nešto, da li ne osjećam, da li bi, da li ne bi, šta mi se dešava. Ali pogubit se, ej, kako se nije pogubila da odžogira pot sad prije emisije? Ma šta joj care, kako se pogubila da dođe prebaci? Niko nije u vezi, a tako ja se digla frka. Oni nisu u vezi, nikom da nije u vezi. Kako se pogubiš da dođeš do mene, to ne može biti pogubljenje ljudi. Da dođeš i da suza suzu stiže. Milane, eto, nisam se pogubila, nepromišljeno sam radila neke stvari i to je to. Samo je bilo nepromišljeno. Da li si ti svesa šta si ti sebi dozvola s Filipom Carem? Dva puta, ja sam dva puta, meni je dva puta najgore bilo. Yes. Ovdje kad je klečala i tamo... A počela ona i upušća, ona je bila plaka, pa ja smirim polu. Nije bitno, jesam, sve sam i to nije. Ali nije to, mene bi sad duša bolila da ti nisi ove stvari radila. Okej, okay, nisam ja isporavan, znači, možda isporavan. Ti sad da pitaš Marka Markovića, je bilo krivo, da li misliš da li Milica zaljubio njega, on će reći da. Naravno. Zato što čovjek zna da ona, mislim, ona nije mogla da slaže nikoga. Vreme će pokazati da sam i u kojoj sam zaljubljena i da želim više pričati. Ali zamisli koji je ona. To je okej. I koji je onda ona igračka, dođe ispred mene i plače, suza, suza, suza i moli me. Šta? O, ne možeš da kaže da foliram njega i to je to. Mene? Kraj. Da. A onda foliraš njega? Da. Neka bude, ali tebe ne. A mene ne. Ali nije ni, Milane, nije bitno. Ovo nisam vidio da 19 godina. Ne, znam, vrlo dobro znam. Začekajte, ljudi. Da, zbog koga plačeš sad? Zbog Care ili zbog Marka? Zbog Nikice Bojanića plače. Mrš tamo, kurvetino, raspala. Nemoj da vas vrati Milica prošle sezone. Da vam jebe mamu svima redno ovdje ko me popreko pogleda sad. E, tako si bila prošle godine. Sad čekaj, Miljane, ljudi. Da, ja sam pogrešila, nepromišljeno sam radila neke stvari. Ne želim više, ove nedelje ću pričati o tome što na pitanjima gledalaca. Ne interesuje me više ni peckanje sa Markom, ni tiše, ljudi. Bilo šta sa Filipom i to je to. I jedno i drugo, i u jednom i u drugom odnosu sam se ponizila i to je to. I to sebi više... Marko ti je super večeras savete davao i mislim da Marko hoće ponovo da bude s tobom prijatelj. Ne, mene to ne interesuje, Milane. Ja ne želim, ja sam i Mića mi je... Šta beži, Mića ide, a gleda ga na stol. I Mića mi je danas prišao... Ća na žuru. I to je to. Možete gosti. Da. Da vidimo, premis. Vidiš kako vam sad opet se na tebi. Evo, vratio je Marko Ostrika. On je da. A nije. Samo da znate. Sada se neko nisu čuo, ne može. Samo da znate. Ja sam i pozvao danas da budu moj gosti. Naravno, nego... Ja sam i danas pozvao da budu moj gosti. Ajde, čujemo, Miljana, ako bude ona teorija koju sam čuo ovde, sviđa mi se. Samo moment, mislim. Milane, ja sam rekla, ni Marko, ni Filip, ništa me više ne interesuje, niko. Ja njih znam. Ako neko zna ove persone, znam ih ja. Ja sam pozvao njih. Jutros, na žurku. Pazi, narod, da pišeš. Samo, ja sam od početka... Ajde, čujemo Miljana Vračevića. Ja sam od početka svima troma, naš četvero. Ne, ovo namerno sad radi. Čekaj, Mićo, ajde, čujemo i druge ljude. Ne, namerno sad. Milice. Milica je krenula nešto napolju sa Filipom. I to je njoj bilo jako interesantno, to je bilo pisanje, to ništa nije bilo opipljivo koliko sam ja skapirao. I ona devojka, svi se živi dopisuju, dopisujemo svi mi matori konji, a ne vi mladi ljudi. Saver, ako ti nije problem, samo sekundu, da kežeš samo sekundicu, a ometaš, eto, izvini, jedan sekund, ljubim te. Šta se mislava? Milane, slušaj ovo. Okej, ljudi! Milica je ušla ovde sa nekom predpričom sa Filipom. Zaljubila se u Marka. Sa Aleksandrom se u međuvremenu posađala i došlo je do raskola između njih dvije. Ona nikad nije prestala da bude zaljubljena u Marka i da joj se Marko sviđa. Onoga momenta kad je ona osjetila neki jaz, a taj jaz se osjeća duže prema Aleksandri, Filip je njoj bio dodatno interesovanje. Da, grešiš, evo to je moje, to je moje. Kako grešiš? Vidi, to tebi imaš što šapuće, mene to ne zanima. Ja ću Ivanu reći što ima. Evo, ja, neka bude da ja grešim. Da bi se Aleksandri revanširala za neke stvari, krenula je na Filipa, ali je njoj srce i dalje kod Marka Markovića. To dokazuje ovaj stisak sada za rame nje i ona djevojka počne se smije.
zna da je ovaj superiorni, da drži reality, da bi joj pored nje bilo dosta ugodnije, taj komoditet koji bi pored nje njega imala, ali se bojala s kojom je on namerom došao. Svi smo zaboravili Maju Marinković, jer on nije znao kakva će ta priča biti. Kad su se uverile da on nema nikakve, što kažu, pretenzije na Maju, tad su se njih dvije, znači, počele tu da vide gdje će, šta će, kako će, gdje Milica, vidim, neprirodno je, oni da su zajedno, neprirodno je bilo da ono jedan put tako sjedne njemu baš u krilo i da počne to njegovo uslovljavanje. On je momak, čekajte! Ja sam ležao, što kaže ona, na bivšem mome krevetu. A znaš šta mi je monstruozno? Da ja osjetim da žena hoće ne vezu, nego neke druge stvari. Slušaj, ona je tebe pitala gdje ćeš. Šta si rekao gdje ćeš? Vidi, znaš ti ti to graniči. Kad te pitala gdje ćeš, kažu, nije tamo. Ja osjetim po energiji da šta ona hoće. Ona stavi šapu na njega da ne mrda. Ovaj sada se ja bio smrad, mi bi imali. Nije baš sa glavom. Milane, ja da sam bio smrad, mi bi imali seks, ljubljenje, sve živo. I sad bi se desila ova situacija. I ko je tu? Da si teo da imaš seks, da bi si mogli. Joj, Milane, molim. Pa dobro. On je odšao Lego kod nje u kredu. Ja Milicu volim, ali je bilo prenapeto. Bilo je samo prenapeto. On bar govori da je volio. Ne, ja pričam realno. On bar govori da je volio. Miroslave, samo sekundu, Milane. Imao bi seks sa Milicom, ti znaš. Evo, ja te samo pitam. Pa ne bi s nekom drugom. Evo, ja te pitam, samo ja minut. Apropo, ono ga malo što si meni rekao. Ja ću samo da počeo za jedino tako mlada djevojka. Ivane, dozvoli da ja kažem, pošto si ti ovdje usto, naravno, pošto si usto ovdje i branio neodbranjivo kad je Aleksandra slagala na mene, ja te sada pitam, iz kojih ti pobuda, ja ovdje ne pokazujem moju prijateljstvo s ovom ili neprijateljstvo, tebe pitam, ako si branio njeno neodbranjivo što je radila meni, šta je sada problem da djevojka koja može da se zaljubi sutra, može da se zaljubi Marina, ja, ti i mi zauzeti, iz kojih ti pobuda, njoj nameštaš prvo Marka sa jastukom i šoljom i sada je ti javno osuđeš. Ako si njen prijatelj, zovneš je sa strane pa joj kažeš to nije u redu. Ili si imao? Ne, nismo. Neću ti odgovarati na pitanja. Rekao sam ti, imam. Nema. Rekao sam ti u sobi, nažalost moram da se pozovem na gledalce. Hoćemo se svađati? Gledalci će sve da kažem. Evo, ja ću sada kažem. Ili ti imaš. Ne, pa ja sam tako rekao. Da govorom, da uglatiš Dejanove navijake, ili ti drugi imaš neku skrivenu emociju prema njoj. Ako sam ja, ako sam ja druga od Anđele. Izvina za drugari, molim vas. Zaljubim Necu. Zašto bi to mene ugrožavalo? Zašto bi ja to prihvatio? A zašto tako srčano reaguješ? Zašto je ona tebe razočarala? Čime te očarala da bi te razočarala? I Miki je malo pre rekao, ja ne branim nju, ne me ne zanima. Ja ovdje nisam pogrešio ništa. Ni na klasi nisam ogrešio. Pusti me da završim. Ja mogu da završim? Ja ne. Ja mogu da završim? Evo ja te pitam. Nemoj tako srčano. Ne, ja te pitam. Da, srčano je. Jer ja ovdje kada sam malo te ne umro bio, ti si usto rekao šta je tu problem. Ja sa tebe pitam, šta je problem, dečko? Evo, šta je problem? Zašto može biti problem Dragiću ako se Tamari zaljubi u Pecu? Ne, ili rečenica njegova, a to sam ja tebi rekao. Gledat ću te od sada kao Filipovu djevojku, sad sam gledao kao Dejanu. Mene gledaj kao Miljana Bosanca. Nemoj ga gledaš kao Drinu Bužu. Ja gledam Sanju kao Sanju, Marka kao Marka. Znači, ti si taj koji je tu kuvao pasulje, tancovo igro. Druže, a mene si uzo i tovario strobaljivo. Ja ne branim nju, pitam tebe. Prvo pričaš neistina, ali ne branio si ne odbranio. Kad budeš pričao konkretno i istinito možemo da pričamo. Istinito je. Zašto si ovu devojku izetiketirao za jastuk i za šolju, javno za crnim stolom, a nisi odveo sa strane i rekao je kao pravi prijatelj. Čime ona ugrožava tebe? Jesi me pitao? Da. Pa pusti mi da ti odgovori. Ko je pričao o jastuku? Ti. Ja prvi pričao temu o jastuku. Ti, za crnim stolom. Mićo, molim te, pomozi. Lepi Mića na igri istine. Molim. A lepi Mićo. Ja nisam ni vidio. A ti ko je osudio prvi? Ja gledao igru istine. Ma ko je vidio? Kako si ti? Ja sam posljedno pitanje. Ti. Mićo. Ja nisam ni znao za jastuk, bre. Beđe, ti si čovjek smeka. Ja sam postavio. Ja nisam ni znao za jastuk. Ti si šmeker. Ja sam postavio pitanje na igrište. Ema sile. Zato što ti lažeš. Svi to kažu. Ko je primio sudio nju, bre? Milane, polazi. Ja sam postavio pitanje na igrište. Ko je pominio jastuk? Nisam ni znao za jastuk. On je prvi osudio javno ovdje.
Da, on je ostao za stolom, a ljudi su to ovako pričali. On je ostao sa strane, pa iz kritikom. E, upravo smo o tome pričali. Onda se konkretnije izrazi. Pitao si mi i za Šolju. Šolja nije bila u lajvu. Šolja je bila u toku dana koji sam ja video ovdje. Znači, bila je... E, sad ovako. E, a sad ja tebe pitam. Jer ti sad hoćeš, Merija, kaži da sam ja... Ti na ljudi hoću da čujem ovo. Da sam ja pogrešio. Zato što je nisam baš sa strane od... E, pa jebi ga, nisam takav. Ne. Znaš, nego nisam takav. S njom. Ja ne idem sa strane. Mene si napad za neodbranjivo. Nemoj da mi... Pa što sad ovako? Pusti me da ti odgovorio. Evo, ja sam ti odgovorio, ti nastavio. Čim ova tebe ugrožava sada? Aj, zabole me uvo. Čime te ugrožava? Niko me ne ugrožava. Ja te pipam. Zašto ja tako rekao da me ugrožava. Zašto ona tebe razočarala? Au, čoveka. Ja ti treba Dejan, ja ti treba ona. Tebi ću samo da ponovim ovo. Ja greša nisam. Ja nisam nikoga ostavio. Ja se ovdje ni sa kim ne muvam. Ja ovdje nikome nisam jebao majku. Ja ovdje nikome nisam iznosio stvari iz spoljnog sveta. Ja se ovdje ni na koga nisam ogrešio. Ti si prema njoj bio grešan, ona prema tebi. Ona prema mogu još meni, da vas pa sam ja reagovao. Ja sam čist. Šta je tebi problem što ona meni liče BFF? Gdje to tebe ugrožava? Je to meni problem? Ja ne ugrožava. Tebe pitam. Nemoj da mi da govoriš da ti je interesna sfera Denovi navijači ili ona. Odgovorio što tebe to boli. Ni jedno ni drugo. Ne ugrožava me. Ti pokazuješ... Zašto ti ustaješ onda i to javno bilo etiketirano? Pa šta ideš tamo sa mnom priča? Vi se perete, ljudi. Ja se ne perem. Ja se ne perem ni od čega. Pereš se. Od čega? Pereš se od onoga što ja si ti ostati za strane, da si imao. Ja sam tebi malo prije u sobi rekao. Mene ne može da ugrozi. Može. Tvoje druženje sa bilo kim, niti njeno. Niti njeno, niti njeno, a što niti može da ugrozi njeno sa to ti namećeš, ovim carom? Ti na, ali ti namećeš tu temu. Ja te pitam. Ja ni jednog trenutka nisam rekao da... A što se ti razočarao što se ona druži s dečkom? Ko se razočarao, bre? Pa što si osudio? Jesi slušao što sam pričao? Pa evo, pitam te. Osuđujemo svakog... Rekao sam te razočarala. Da, osuđujem postupak žene. To sam malo prepostavio, pa ona neće da čuje. Ja, evo, zato sam tebe malo prepitao i Marka u pušioni. Ako vidite da ja, koji imam vezu od 4 godine, ajde, sa strane moja devojka nije tu, i toliko sam vam usadio tu moju vezu, i Zvezdan ima svoju vezu, i sad odjedanput dođe neka moja bivša devojka od pre 5 godina ovdje. Ja odjedanput, a vi svi znate da obožavam svoju ženu, ja odjedanput sednem ovako pod njim. Jel bi me osudili vi ovdje? Hvala, lepo, doviđenja, prijatelj. Hvala, sudila bi te. Ne, ja te samo kažem. Sudila bi te, rekla, ne bi otišao. Ali ne bi te ne bi rekao da si me razočarao. Ja sam i Dalilu prošle godine podržala, bilo iskreno, ustala. Ne kažem da je dobro.